Ovdje, znači ljudi igramo Trogim, 5 epizoda, znači ljudi, lep mi je skin, znači hvala vam za 2 subscribera, to je ekstra, stvarno volim. Ja sam rekao, nemam koliko, samo me prati Janče, pa to bi bilo ekstra. A 2 još bolje, 2 bi skočio u Dunav. Znači ljudi, to je ekstra smo imamo dobar armor, samo navučemo ovo, imamo cijeli i dobar armor. Znači bežimo do ih kova, gdje su ljudi konstruirali. Niko ne može tako stigne. Znate ljudi. To je jako dobro. Tako, znači jedva smo našli jedan mač, to je ekstra miš sam popravio, kupio sam novi, vidite ljudi što ako čujete ovo u klipu, stvarno izvinite. Znači ja ne mogu sad upravo zatvoriti vrata, ja sam odmah utrču u sobu da snimim klip brže, sve se tu proširilo. Izvinite, stvarno jako cool. Sad ću ja probati zatvoriti vrata za znači uspio sam zatvoriti vrata. Zato da mi se ne bi čuo ovaj zvuk. To jako mrzim. Ljudi, uspjeli smo. Ako ne možemo uzeti, nije. No pača, neka ostane. Ne samo mi ovdje da ostanemo. Znači, živi, zdravi, pravi. Znači, zajebavam se. Pa sam već kratko htjela. U Minecraftu ući. What the fuck, oba dvojica? Timeri, ja mislim će se ubijati. Nema ih hrane. Pečači nema ih hrane. Hvala dečko. Šta je bilo? Skočila sam i... Ljudi moramo sačekati u areni troj. Znači izvinite ljudi, ne smijem ovo prekidati. Ostalo sam, moram ići majci pomoći, stvarno mi žao. Znači moramo. Evo arenu 2. Znači ljudi, bit ćemo. Biće možda ću uspjeti Sky vas, znači žurimo. Vatra gori, ne, nego peče u izet, tako. Znači ljudi, arena 2, sad bila arena 1, ovo je 5 epizoda, ili 4, ljudi, nemojte mi zameriti, stalno što mislim da je 5, 4, 6, 5, tako. A zaboravim lako, zaboravim, sve zaboravim.
Gdje je test? Nisam ljudi vidio test. Idem ja na moju rutu. Ako je to tamo ruta. Ako nije, ja lutam. Da znam gdje je lik i mama. I umro je lik. To, znači ljudi idemo znači ljudi, lajkujte, šerujte, subscribe na moj kanal. Ćao!